Poštovane Nišlije, poštovani gledalci emisije Premotavanje. Evo, rešili smo malo da razbijemo ovu sumurnu svakodnevnicu i da se malo našalimo, ali na kraju emisije sami ćete da vidite koliko nas ta šala košta. Ovde iza mojih leđa nalazi se jedno galantno preduzeće koje je simbol rasipništva kako u državi, tako i u Nišu. Iza mene je preduzeće Jugoistok, preduzeće koje duguju mu, malte ne, svaki Nišlija duguje jedan deo. Ta dugovanja su ostale još od vremena 97. i našeg čuvanog komšije Zokija, koji je rekao Nišlijama, nemojte da plaćate struju, bacite račune za struju u ovaj kontejner ovde pored mene. Od te 97. do dan danas nije se ništa sistemski promenilo, osim što je komši Zokiju rodio vinograd na 50 hektara. Ovo preduzeće i dalje troši nemilice naše pare, a mi im dugujemo sve više i više. Rešili smo da vam pokažemo kako možemo da nađemo desetak miliona bačenih kroz prozor. Jedan od tih primjera je i taj da je ovo preduzeće za mene kupilo od Porečja Vuče u vidu kompenzacije, jer ovi nisu mogli da im plate energiju, za 1.250.000 dinara Viljamovku i ostale voćke rakije koje proizvodi ovo naše čuveno preduzeće. Da bude bruka još veća, vi svi znate da mi struju ne pravimo na prepek, nego je dobijemo sa Đerdapa. Ali to je samo jedan mali primer. Ako hoćete još veći primer galantnosti, ovde je Deda Mraz galantan. Naime, za prošlu novu godinu Deda Mraz je ovde doneo poklone za 13 direktora i 22 gradska funkcionera iz vrha DS-a i SPS-a u vrednosti od po 1300 evra po čoveku, da ne kažem po detetu. U toj paketići novogodišnje za prošlu godinu Deda Mraz je stavio laptop, kožnu torbu, nekima parfem, nekima sat, ali kažem 35 čoveka puta 1300 evra, pa sami izračunajte gde su naše pare. To je samo onaj jedan dokaz što sam vam rekao da mi nesnalažljivi niti nam rađa vinograd na 50 hektara, niti dobijemo laptop, niti hoće da nam uzmu neku kompenzaciju. Evo, ja predlažem kao Nišlija sa Čegra da svaki Nišlija koji ima problema sa plaćanjem računa za struju, da se dogovorimo sa Jugoistokom ovde kod nas, da donesemo ko šta ima, ali molim vas, vodite računa da to ide uz Viljamovku, da može za meze, znači može neka kavurmica, može neka malo kuvana jaja, krompir, luka, ko šta ima neka donese, neka ljudi imaju to, jer oni su poznati i po tome što su za dva dana vikenda radničkih sportskih igara na Ohridu potrošili milion dinara. Poštovani gledalci emisije Premotavanje, poslednja vest iz Niša. Kako saznemo, Deda Mraz ove nove godine nije stigao da podeli paketiće i Gaši Zdravkoviću, direktoru Jugoistoka, jer je pomenuti gospodin uhvatio tutanj zbog raznih malverzacija i manjko koje mu je našo državni revizor Radence Muvalo, takođe iz Niša. Deda Mrazu je žao što je moralo tako da bude, jer je poneo opet bogat paketić iza ovo naše dete direktorče, ali šta ćete, nije stigo da ga nađe, uhvatio je tutanj. Pozdrav iz Niša za gledalce emisije Premotavanje.